Dobar dan. Juče i danas u Srbiji je bio praznik, znači dan državnosti. Dan državnosti. Šta ste vi radili juče i danas? Ja sam radio, jebiga. Ali, mislim da je to normalno, zato što ja radim u japanska firmu i za japanska firmu. To nije važno. Nije ništa važno da je praznik u Srbiji ili ne, a jebi ga. Inače, moje kolege i ja često za ručak idemo da jedemo sandvič ili pizzu ili pleskavica ili uzmemo zaponeti, take away zaponeti. I zato što je praznik, mislili smo da ništa ne radi. I ja sam mislio da neće ništa da jedem za ručak. Zato što sve zatvoreno. Ali, kad smo izašli napolje, vidjeli smo da uglavnom svi restorani i kafići rade. Svi, isto kao uvijek. I zato mi smo se mnogo iznenadili. I isto, bilo je mnogo ljudi u kafići i restorani. I ja mislim da su ljudi koji idu na posao taj dan. I u stvari, kad sam prvi put došao u Srbiji, to je pre 8 godina, ja se sjećam da bila je nedelja i mnogo restoran i kafići nisu radili. I zato ja sam mislio da ljudi u Evropa i ljudi u Srbiji ne rade u nedelju ili praznik, kada je praznik. Ali u posljednje vreme ima mnogo ljudi koji rade i kada je nedelje ili praznik. U Japan isto, naravno, nedelje i praznik. Japanci ne treba da rade po zakon. Ali, u stvari, skoro svi restorani i kafići je otvoreno. Ja mislim da i Srbi i Japanci mnogo rade. Mi mnogo radimo. U Srbi ima izreka raditi mnogo kao Japanci. Tako sam čuo. Ali ja mislim da može isto da bude raditi mnogo kao Srbin. Ja ću možda to govorim od sad. Ćao, vidimo se sutra.